Dame i gospodo novinari, Srpska radikalna stranka danas je uputila zahtev predsedniku odbora za Kosovo i Metohije da hitno zakaže sednicu odbora na koju bi bili pozvani predsednik vlade Republike Srbije Ana Brnabić, kao i ministar policije Nebojša Stefanović, direktor Bezbednostno-informativne agencije Bratislav Gašić, direktor Vojne obaveštajne agencije Zoran Stojković i direktor Vojno-bezbednostne agencije general Petar Cvetković. Kao što mislim da pretpostavljate, mi smo zatražili da tema ove sednice odbora za Kosovo i Metohiju bude informacija o stanju bezbednosti i političkoj situaciji na teritoriji autonomne pokrajine Kosovo i Metohija nakon ubistva Olivera Ivanovića. Srpska radikalna stranka smatra da je taj događaj koji je izazvao nesporno ogromno uznemirenje građana javnosti, građana Srbije, mora biti predmet nečega, odnosno mora biti predmet bavljenja državnih organa. Ana Brnabić kao predsednik vlade Republike Srbije je u ovome trenutku najodgovornija osoba, bila ona formalno ili ne na čelu vlade Republike Srbije, ona je ta koja prva mora da se pojavi pred narodnim poslanicima kao izabranim predstavnicima građana i da nam da odgovore na pitanja koja zanimaju čitavu Srbiju. Pored toga, mi smo tražili da toj sednici prisustvuje i odgovara na poslanička pitanja ministar policije Aleksova i Nebojša Stefanović, kao i direktori Bezbednostno-informativne agencije, Vojno-obaveštajne agencije i Vojno-bezbednostne agencije. Smatramo da su to ljudi koji moraju raspolagati pravim informacijama i smatramo da ako se ovim događajem ne budu bavili državni organi, onda će se o tim događajima odlučivati na nekom drugom mestu i na ulici. Srpska radikalna stranka je prikupila potpise od, pored svojih poslanika Miljana Damjanovića i Božidara Delića, potpise za sazivanje ove sednice u skladu sa poslovnikom su dali Goran Bogdanović, Boško Obradović, Slaviša Ristić i Gordana Čomić. Dakle, mi imamo dovoljan broj potpisa da u skladu sa poslovnikom bude zakazana ova sednica. Ukoliko, ne daj Bože, predsednik odbora za Kosovo i Metohiju, koji inače ne voli da često održava ove sednice, Milovan Drecun, bude odbio da sednicu zakaže, što bi, mislim, bila veoma loša politička poruka, onda u skladu sa poslovnikom o radu Narodne skupštine sednicu može zakazati Goran Bogdanović kao njegov zamenik. Izvolite, ukoliko ima nekih pitanja. Ukoliko nema, hvala vam.